Pozdrav ljudi, sedite, gledajte ovaj klip. Danas igramo Drive a Stickman. Znači na početku igrice crtate svog lika. Ja ću nešto bez veze, samo... dobro, kao glava, ruke, noge, to su 3. Zacrtamo sve kao druga. Evo i njega. Evo, tu su oči, usta. I on će da ima i kosu. Stoji njegova kosa. Franj se zvati majmun. Evo tako. Zvala će knjiga da pojede majmuna. I mi treba njega da spasimo. Ali ja sam već došao do 5-6 levela. I ovo će biti prvi deo ove igrice. Znači snimat ćemo 5 epizoda. Nećemo igrati prvi sigurno, a možda čak i drugi deo. Da igrice rušite stvari tako to, odnosno cijelu igricu samo crtate, ali crtate kako bi preživeli, ne znam. Onako igrica je zanimljiva, bit će vam link u deskripciji. Evo da sam ja skupio pazu. Znači ovdje nema ništa više. Idemo dole. Op. Fuck. Ali kasnije zgoduje mnogo zanimljivih stvari, pravite gromove i tako. Beži odakle je bio. Evo i evo vrata. Zapale vrata i ne uđemo tamo. To prešli. To je bila prva faza. Idemo sad na drugu. Čekajte, mislim treba da idemo ovamo, a onda ovamo. Trebali da vidimo majmuna, našeg druga. Ako to je zaretariran, našeg druga majmuna. Evo ga majmun. Majmun? Čekaj jaka majmun. Ali ovo je nekog debila. A sada treba da ubijamo ovoga. Evo sada. On se može biti samo na jedan način. I čekamo da se podigne. Nasto da stanemo zadnje. I sada brzo po njemu, po stomaku i on umire. I evo može se u jednu. Evo samo to da pokažemo pa završamo. Kako pada kiša. Sada je zalilo cveće, a ovako je grom.
Samo isfrljate. Hvala što gledali video, ne zaboravite da subscribe-ajte, šerujte, lajkujte i to je bilo to. Vidjet ćemo.